Šaran. Šaran? Pa evo, Šaran je vama. Ali on je ispod. On je ispod, nemoguće. Mora da je ovdje nešto dira. Kurac mali. Ovaj 3 kilo. Gdje ga vaziš? Zavljaj. Tu? U Meredo. U Meredo te. Ha! Ovoj kusure. I on je mali. Pa, šta ja tebi kažem? Sinoj ste eto zapeo za svoje egine štave. I ne možem ja, kaže, s njim u Meredo. Pa nego vidiš da se na špicu ili kako može. Polako, Raš, imaš vremena. Pa ja razumijem, evo. Vidiš da on voli da pliva. Neko da pliva. Teče, zašto si ti naguzio? Će te kusu rošine. Ovaj je lijep čist. Nema ono po trbu i po sve strane, po žebrima. Niku fleku. E, jebo te, Rašo, sad diši sa vazduhom. Diži. Ne, dođe. Koliko ide ovo? A u Meredo. Meredo. Da, nosi sreću. U njemu je. On ima ulicu. Ovo vidi da ti ova... Spirala mora isto da upada. Ovo je divljak. Ne mora da... Evo unutra je sve. Nije divljak, ti divljak. A? Nije divljak.